Mi se ovde nalazimo, 11. maja treba da damo odgovor na jedno vrlo bitno pitanje, a to je u kom će se pravcu kretati Srbija. Ukoliko se opredelimo da se nastavi proces pridruživanja uprkos svim nedaćama i problemima koje imamo, uprkos nespornim emocijama koje su kod svih nas iste, kad je u pitanju politika pojedinih zemalja prema Kosovu i Metohiji i prema Republici Srbiji u celini. Dakle, uprkos svemu tome mi moramo vrlo racionalno da razmislimo i ne samo da se prepustimo emocijama i donesemo pogrešnu odluku, nego vrlo racionalno da razmislimo šta je ono što će obezbediti i Srbiji i njenim građanima da budu bogatiji, sposobniji, da bolje branimo naše državne i nacionalne interese i ja mislim da je to jedino dalje pridruživanje s Evropskom unijom. Veoma je važno u ovoj predizbornoj kampanji da se političari manu teških reči i prljave kampanje, nego da i oni koji smatraju da ne treba da nastavimo naše pridruživanje, onda daju odgovor na pitanje kako misle da obezbede i ovakav nivo standarda kakav sada imamo i ovakav život kakav sada imamo i ovakav politički kredibilitet koji nije neki naručiti radi zaštite naših državnih nacionalnih interesa, da objasne dakle, kako ćemo sve to obezbediti ukoliko prekinemo naš proces pregovora sa Evropskom unijom. Prosto pitanje je gde ćemo naći tih 5-6 milijardi eura koji nedostaje svake godine našoj privredi da bi obezbedila ovaj standard kojim sada živimo. Prosto, matematika je neumoljiva. Mi proizvodimo oko 32 milijarde bruto društvenog proizvoda, a trošimo preko 37 milijardi ukupno kao društvo. Mora neko da objasni kako ćemo obezbediti te nedostajući iznos sredstava ukoliko prekinemo pregovore o pridruživanju, jer taj